Da, a vreme da proverimo o kojim temama se bave kolege sa Radio Novog Sada. Dobro jutro, želimo Caletu i Slobi. Kolege, dobro snežno jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Niste primetili da je sneg pada u jednom trenutku 45 stepeni pod uglom, a onda kasnije padao pod svim mogućim uglovima. Da, taj pod tim uglom 45 stepeni padao kad sam baš ja išao na posao i sve mi je u lice išao. Neverovatno je stvarno. Katastrofa. Evo, Slobe upravo došao od Napolja, pa ćemo od njega čuti. Moja prva informacija. Ovo je maska. Da, i su ti prilaze ljudi na ulici, klimaju glavom i hvale, pitaju odakle. Moram da kažem, naravno, dobro jutro i dobar dan svim našim slušalcima, gledalcima i dragim kolegama u televizijskom studiju. Moram da pohvalim neke ljude što šiju ove maske. Preko interneta sam ih poručio i zaista platite poštarinu i stignu vam na kućnu adresu, mislim, 3 ili 4 komada. Tako da, eto, Sale, moja lepša. Sale, ja pre ovog uključenja razmišljali šta sve s ovim maskama možete, a šta ne možete. Recimo, dobra stvar, ne morate da se brijete. To je prva stvar. Ima jedan mali problem, ako hoćete slikate selfie, ne možete da se napućite. Tako da, ili možete da se napućite, ali se ne vidi. Onda da, to ima određenih problema, da. Pa ništa, evo, ukratko, o čemu ćemo danas. Naravno, uzvorit ćemo ozbiljnim temama. Bićemo ozbiljni, ali dobro, nadam se da ćemo biti edukativni, informativni, makar ako već ne možemo da budemo zabavni. Ostani kod kuće, mnogi umetnici se organizuju, Ana Vrbaški, jedna je od njih, napravila je jedno druženje preko Facebooka, tako da ljudima nekako olakšaju ovaj boravak kod kuće. Tu je jedna naša tema, ona druga inače, tema. Ona je inače članica bračno-umetničkog dvojica Alice in Wonderband, koji su se također pridružili i akciji online predstava, tako da njihov musical koji inače i pre vanrednog stanja, nadam se i posle, će moći da se pogleda u Srpskom narodnom pozorištu, KIS se zove. Može da se pogleda, mislim, još nekoliko dana samo, ali do 27. marta i preko njihove YouTube stranice. Tako sve da, može preko interneta fantastično danas. Fantastično je to sad kao što su se ljudi udružili i mislim se to zove umetnost u ovim trenucima. Tako je. A ima mnogih tih takozvanih, što bi klinci rekli, hashtagova. Još jedna tema, posle 10 časova u povodom govorit ćemo o organizaciji vremena za vreme virusa korone, vanrednog stanja, boravka kod kuće, karantina. Naime, znamo da je nekako to već organizovano za decu koje idu u školu. Imamo na RTS-u 2, na RTS-u 3, RTS Planeta, program za njih. Međutim, šta je sa onim mlađima, dakle predškolskim uzrastom, kako njima, da li njima uopšte nešto govoriti u vezi s ovim ili jednostavno da ih pustimo da se igraju ili im dati neke kreativne sadržaje. O tome ćemo razgovarati sa direktorkom vrtića Zemlja čuda, Dinom Đilas, da vidimo malo šta s njima i da vidimo kome je potrebnija pomoć, roditeljima ili deci, pošto ja imam utisak da smo mi svi već blago neurotični od svega ovog što nam se događa. Dakle, čini mi se da je svima nama potrebna malo psihološki pomoći. Eto, a ti predškolci su stvari kao mali sunđeri. Ako im se kaže sad obavezno peri ruke, oni će onda i podsjećati ostalo u kuće. Da, osjećaju nervozu i atmosferu u kući i upijaju to. Sad možda ne mogu da racionalizuju sve to, ali sigurno utiče na njih. I ja još jednu temu bih samo izdvojio za danas. Kakav je potencijal naše hemijske industrije da proizvodimo zaštitna sredstva? O tome ćemo također govoriti u onom delu posvećenom biznisu. Trajamo do 13, pa evo, izvolite, bit ćemo kao i uvek informativni. Mi naravno moramo da podsjetimo još jednom da pozdravljamo posebno sve one koje drugačije ne možemo da pozdravimo i mislim da je krajnje vreme da nam krenu neke dobre vesti. Mislim da se sve moje kolege slažu u tome. Apsolutno. Da, vreme je malo za dobre vesti, Sale. Sa vama smo uvek rado i rado slušamo vas i udarac. Hvala puno. A ja nešto razmišljam sad.